kako je lijepo vratiti se u studentske dane. Strpljenje je ključ uspeha. Banana. Zapravo se uopšte dugo ne čeka, znam se ja jako gladna. Kako ste vi divni, vi se brinete da ja ne ostanem gladna. Hvala vam puno. I da probamo. Mnogo lepo. Ovo je super. Samo je poenta. Kad jedeš, jako je tužno kad jedeš sam. Ali mene svi trenutno beže. Ne znam zašto. Ćemo da vidimo i šta drugi studenti misle o hrani u menzi, a ja od ovo da vratim. Igramo jedne igrice, ja ću satima ti me pronaći. Šta najviše voliš da jedeš u meni? Bečkušnic. Sa čim? Sa pasuljom? U kakvim pasuljom? Sa pire krompirom i kuvanim kupusom s onim kiselim. Je li ovdje lepa hrana? Yes. Reci mi, je li jedeš picu u menzi? Da. Je li jogurt stvarno najbolje ide uz picu ili sam ja to čula? Jer ja to samo čujem da u menzi se jede. Najbolje je jogurt, a pica je svako večer u 5:30. Pohvanu piletinu recimo. To je nešto novo, to nije bilo kad sam ja studirala. Reci mi, tipa koliko često jedeš u menzi? Da li jedeš sve obroke ili samo jedeš? Svaki dan sve obroke. Šta najviše nervira tetkica u menzi? Jel te pojedeš sve ili šta? Ne znam. Dobro. Kada nas vide sa mikrofonom i sa kamerom, svima presede, samo vidiš ovako i tu stoji. To je to. Najviše nervira tetkice u menzi? Kod tetkice u menzi? Pa što neće nekada miješaju hranu, na primjer imaju ta neka strogo striktna pravila, na primjer šta se kombinuje taj dan, na primjer ja ne jedem boraniju i sad na primjer oni stave boraniju i bečku. A vam pored stoji riža, ja ih zamolim može li riža, oni neće da stavi rižu i bečku i tako. Ja sam čula, to moraš prvo da te zgotive, pa on... Pa zavisi imaju oni koji me gotive, neki me ne gotive. Pa možda kad ostave smeće ovako, kad ne pokrek tamo, kad se predaje ovako. Ja sam to malo pre uradila. Istina je da iako ponekad nerviraju jedni druge, i studenti, ali i tetkice uživaju u vremenu koje provedu zajedno u menzi. Zbog toga nije ni čudo što je klopa sve ukusnija.